Izgradnja novoga. Odgovori unutar mene sa lakoćom dolaze u moju svest. Ja ne želim da budem debeo debela. Ja ne želim da budem švorc. Ja ne želim da budem star stara. Ja ne želim da živim ovde. Ja ne želim da imam ovaj odnos. Ja ne želim da budem kao moja majka, moj otac. Ja ne želim da se zaglavim na ovom poslu. Ja ne želim da imam ovakvu kosu, nos, telo. Ja ne želim da budem usamljena. Ja ne želim da budem nesrećan, nesrećna. Ja ne želim da budem bolesna. Ono na što obratite pažnju raste. Gore navedeno nam pokazuje kako smo kulturološki naučeni da se mentalno borimo protiv negativnog, misleći da ukoliko mi to uradimo, pozitivno će automatski doći do nas. To ne funkcioniše na taj način. Koliko puta ste jadikovali zbog nečega što niste želeli? Da li vam je to ikada donelo ono što ste stvarno želeli? Ako zaista želite da napravite promenu u svom životu, onda je borba sa negativnim samo gubljenje vremena. Što se više zadržavate na onome što ne želite, to više toga stvarate. Stvari u vezi vas ili vašeg života koje ste oduvek mrzeli, verovatno su još uvek sa vama. Ono na što obraćate pažnju raste i postaje trajno prisutno u vašem životu. Zato se sklonite dalje od negativnog i usmerite svoju pažnju na ono što zaista želite da budete ili da imate. Hajde da obrnemo gore navedene negativne afirmacije u pozitivne. Ja sam vitka. Ja sam prosperitetna. Ja sam večno mlada. Ja se sada selim na bolje mesto. Ja imam divnu novu vezu. Ja sam svoj čovek. Ja volim svoju kosu, nos, telo. Ja sam puna ljubavi i naklonosti. Ja sam radosna, srećna i slobodna. Ja sam potpuno zdrava. Afirmacije. Naučite da mislite pozitivne afirmacije. Afirmacije mogu biti bilo koje izjave koje napravite. Suviše često mislimo negativne afirmacije. Negativne afirmacije samo stvaraju više onoga što kažete da ne želite. Govoreći mrzim svoj posao, nećete nigde stići. Izjavljujući ja sada prihvatam divan novi posao, otvorit ćete kanale u vašoj svesti da se to ostvari. Stalno pravite pozitivne izjave o tome kakav biste život želeli da vam bude. Međutim, postoji jedna stvar koja je veoma važna u ovome. Uvek pravite svoje izjave u sadašnjem vremenu, kao na primjer ja sam ili ja imam. Vaša podsvest je takav poslušni sluga da ukoliko se izrazite u budućem vremenu biću ili imaću, onda će ta ideja tamo zauvek i ostati. Van vašeg domašaja u budućnosti. Proces da zavolimo sebe. Kao što sam ranije rekla, bez obzira na to kakvom se problemu radi, glavno pitanje na kojem treba raditi je voleti sebe. To je onaj čarobni štapić koji rastapa probleme. Sećate li se vremena kada ste o sebi imali dobro osjećanje i kako je lepo tada vaš život tekao? Sećate li se vremena kada ste bili zaljubljeni i kako tokom tih perioda kao da niste imali probleme? Voljenje sebe će vam doneti takav talas dobrih osjećanja i prave sreće da će vam se činiti da ste na 7. nebu. Voleti sebe čini da se dobro osjećate. Nemoguće je zaista voleti sebe ukoliko nema samo odobravanja i samo prihvatanja. To znači odsustvo bilo kakve kritike. Već mogu da čujem sve primedbe,
ali ja sam uvek kritikovala sebe. Kako je uopšte moguće da mi se to kod sebe dopade? Moji roditelji, učitelji, ljubavnici su me uvek kritikovali. Kako ću se motivisati? Ali ne valja za mene da radim te stvari. Kako ću se promeniti ako ne kritikujem sebe? Treniranje uma. Samokriticizam, kao što je gore ilustrovano, je samo um koji ne prestaje sa starim brbljanjem. Vidite kako ste istrenirali svoj um da vas prekoreva i da ima otpor prema promeni. Zanemarite te misli i krenite sa važnim poslom koji je pred vama. Vratimo se na vežbu koju smo već uradili. Pogledajte se ponovo u ogledalo i recite: volim i odobravam sebe baš ovakvu kakva jesam. Kako se sada osjećate? Da li vam je malo lakše posle opraštanja koje smo radili? To je i dalje glavna stvar. Samo odobravanje i samoprihvatanje su ključevi pozitivnih promena. U danima kada je moje samoporicanje bilo toliko dominantno, povremeno se dešavalo da samu sebe ošamarim. Nisam znala šta znači samoprihvatanje. Moje ubeđenje o sopstvene nedostatke i ograničenja bilo je jače od uveravanja svih drugih koji su mi govorili suprotno. Ako bi mi neko rekao da me voli, odmah bih reagovala pitanjem zašto? Šta si to posebno vide u meni? Ili klasična misao: kada bi oni samo znali kakva sam ja zaista iznutra, ne bi me voleli. Nisam bila svesna da sve dobro počinje od prihvatanja onoga što je unutar nas samih i voljenja sebe onako kakav si. Trebalo mi je mnogo vremena da razvijem miran odnos pun ljubavi sa samom sobom. Prvo sam krenula da tragam za malim stvarima o sebi koje sam mislila da su dobre osobine. Čak i ovo mi je pomoglo i moje zdravlje je počelo da se popravlja. Dobro zdravlje počinje sa voljenjem sebe, kao i prosperitet, ljubav i kreativno samoizražavanje. Kasnije sam naučila da volim i odobravam sve u vezi sa sobom, čak i one kvalitete za koje sam mislila da nisu dovoljno dobri. To je bilo kada sam zaista počela da napredujem. Vežba ja odobravam sebe. Ovu vežbu sam preporučila stotinama ljudi i rezultati su fenomenalni. Tokom narednih mesec dana ponavljajte sebi iznova i iznova: ja odobravam sebe. Radite to 3-400 puta dnevno, najmanje. Ne, nije to previše puta. Kada ste zabrinuti da biste prevazišli problem, ponavljajte barem toliko puta. Neka vam ja odobravam sebe postane vodeća mantra, nešto što ćete stalno ponavljati sebi skoro non stop. Govoreći ja odobravam sebe je zagarantovan način da ćete izneti sve što je zakopano u vašoj svesti, a što je u suprotnosti sa tim. Kada negativne misli isplivaju, kao što su: kako mogu da odobravam sebe kada sam debela? Ili smešno je pomisliti da ovo može da pomogne? Ili nisam dovoljno dobra? Ili bilo kakvo drugo negativno brbljanje, ovo je vreme da preuzmete mentalnu kontrolu. Ne pridajte ovim mislima nikakvu važnost, samo sagledajte ono što one u stvari jesu, drugi način da vas drže zaglavljene u prošlosti. Nežno recite tim mislima: puštam vas, ja odobravam sebe. Čak i razmatranje da radite ovu vežbu može izneti puno stvari, kao recimo: osjećam da je to glupost, osjećam da to nije istina, to je laž, zvuči nadmeno, ili kako mogu da odobravam sebe kada to radim. Pustite sve ove misli da jednostavno prođu kroz vas. To su samo misli otpora, one nemaju moć nad vama, osim ako ne odaberete da u njih verujete. Ja odobravam sebe.
Ja odobravam sebe. Ja odobravam sebe. Bez obzira šta se dešava, bez obzira šta vam neko kaže, bez obzira ko vam je šta učinio, samo nastavite da se i dalje držite ovoga. U stvari, kada budete mogli to da kažete sebi i onda kada neko radi nešto što vi ne odobravate, vi ćete znati da rastete i menjate se. Misli nemaju moć nad nama osim ukoliko im mi ne damo. Misli su samo reči poređane zajedno, one nemaju nikakvo značenje, samo im mi dajemo značenje. Pa hajde onda da izaberemo misli koje će nas negovati i koje će nas podržavati. Deo samoprihvatanja je ne obraćati pažnju na to šta drugi ljudi misle. Ako bih bila sa vama i stalno vam govorila, vi ste ljubičasto prase, vi biste mi se ili smejali ili biste se iznervirali i pomislili da sam luda. Teško biste poverovali da je to istina. A ipak mnoge stvari koje smo izabrali da mislimo o sebi gotovo su isto toliko neistinite. Ubeđenje da vaša samodostojnost zavisi od oblika vašeg tela je vaša verzija verovanja da ste ljubičasto prase. Često one stvari koje mislimo da su pogrešne kod nas jesu zapravo samo izraz naše sopstvene individualnosti. Ovo predstavlja našu jedinstvenost i ono što nas čini posebnima. Priroda se nikada ne ponavlja. Otkako postoji ova planeta, nikada nije bilo dve iste snežne pahulje ili dve iste kapi kiše. I svaka bela rada je drugačija od bilo koje druge. Naši otisci prstiju su različiti i mi smo svi različiti. Mi smo tu da budemo drugačiji. Kada to budemo mogli da prihvatimo, onda više neće biti konkurencije i neće biti poređenja. Pokušati da budemo kao neko drugi znači zvrčkati svoju dušu. Mi smo došli na ovu planetu da izrazimo ko smo mi. Nisam čak ni znala ko sam bila, sve dok nisam naučila da volim sebe onakvu kakva sam u ovom trenutku. Počnite da koristite svoju svesnost. Mislite samo one misli koje vas čine srećnim. Radite one stvari koje čine da se osjećate dobro. Budite se sa ljudima koji čine da se dobro osjećate. Jedite one stvari koje čine da se vaše telo osjeća dobro. Idite tempom koji čini da se osjećate dobro. Sejanje semena. Razmislite na trenutak o biljci paradajza. Zdrava biljka može imati preko 100 plodova na sebi, a da bismo dobili tu biljku sa svim tim paradajzom na njoj, moramo početi sa malim osušenim semenom. To seme uopšte ne liči na biljku paradajza. Ono sasvim sigurno nema ni isti ukus. Ukoliko već niste sigurni, onda ne biste ni poverovali da bi od toga mogla da postane biljka paradajza. Međutim, pretpostavimo da ste zasejali to seme u plodno tlo, da ste ga redovno zalivali, da ste mu omogućili dosta sunčeve svetlosti. Kada se pojavi prvi majušni izdanak, vi ga nećete zgaziti govoreći ovo nije biljka paradajza. Naprotiv, posmatrat ćete ga i reći oh čoveče, evo krenulo je, i gledat ćete kako raste sa oduševljenjem. Vremenom, ako nastavite da ga redovno zalivate uz dosta sunca i ukoliko odstranjujete korov, možete dobiti biljku sa više od 100 predivnih plodova paradajza. A sve je počelo sa tim jednim malim semenom. Isto je to i sa stvaranjem novih iskustava za sebe. Tlo u koje sejete je vaša podsvest, seme je nova afirmacija. Čitavo novo iskustvo je u tom majušnom semenu. Zalivajte ga novim afirmacijama, dozvolite da ga sunčev snop pozitivnih misli obasja.
Oplevite baštu od korova negativnih misli koje se javljaju. A kada prvi put vidite i najmanji dokaz promene, nemojte je zgaziti i reći to nije dovoljno. Umjesto toga posmatrajte te prve znake proboja i uzviknite sa radošću. Evo ga, ovo deluje. Onda gledajte kako raste i kako vaše želje počinju da se ostvaruju. Vežba, kreirajte nove promene. Sada je vreme da napravite spisak stvari koje smatrate pogrešnim kod vas i pretvorite ih u pozitivne afirmacije. Ili možete da nabrojite sve izmene koje želite da napravite, imate ili uradite. Zatim odaberite 3 sa tog spiska i pretvorite ih u pozitivne afirmacije. Pretpostavimo da je vaša negativna lista bila nešto slično ovome. Moj život je u haosu. Trebalo bi da oslabim. Niko me ne voli. Želim da se preselim. Mrzim svoj posao. Trebalo bi da se organizujem. Ne radim dovoljno. Nisam dovoljno dobra. Možete ih pretvoriti u nešto otprilike ovako. Spremna sam da se oslobodim obrasca u meni koji je kreirao ovakve situacije. Ja sam u procesu pozitivnih promena. Imam vitko telo i srećna sam zbog toga. Doživljavam ljubav gde god da odem. Imam savršen životni prostor. Ja sada kreiram divan novi posao. Sada sam veoma dobro organizovana. Cenim sve što radim. Volim i odobravam sebe. Verujem da će mi životni proces doneti moje najviše dobro. Zaslužujem najbolje i to prihvatam sada. I iz ove grupe afirmacija proisteći će sve stvari koje želite da promenite na vašem spisku. Voleći i odobravajući sebe, stvarajući prostor sigurnosti, poverenja, dostojnosti i prihvatanja, omogućit ćete svom telu da normalizuje težinu. One će organizovati vaš kreirati odnose pune ljubavi u vašem životu, privući novi posao i novo mesto za život. Čudesan je način na koji biljka paradajza raste. Čudesan je način na koji mi možemo da demonstriramo naše želje. Zaslužite vaše dobro. Da li verujete da zaslužujete da imate sve ono što želite? Ako verujete da ne, nećete sebi ni dopustiti da to imate. Okolnosti izvan vaše kontrole postarat će se da vas osujete. Vežba ja zaslužujem. Pogledajte se u svoje ogledalo ponovo i recite: ja zaslužujem da imam ili budem to i to i sada to prihvatam. Recite to 2 ili 3 puta. Kako se osjećate? Uvek obratite pažnju na sva osjećanja, na ono što se dešava u vašem telu. Da li vam se to čini istinito ili se još uvek osjećate nedostojnim? Ukoliko imate bilo kakva negativna osjećanja u svom telu, onda se vratite na afirmacije: oslobađam se obrasca u moje svesti koji stvara otpor prema mom dobru. Ja zaslužujem to i to. Ponavljajte ovo sve dok ne dobijete osjećanje prihvatanja, pa makar to trajalo i nekoliko dana za redom. Holistička filozofija. U našem nastojanju da izgradimo novo, želimo da koristimo holistički pristup. Holistička filozofija podrazumeva da negujemo i hranimo čitavo biće, telo, i duh. Ako zanemarimo bilo koju od ovih oblasti, mi smo nepotpuni. Nedostaje nam osjećaj celovitosti. Nije važno odakle ćemo početi sve dok uključujemo sve 3 oblasti. Ako počnemo sa telom, želećemo da se bavimo ishranom, da saznamo odnos između našeg izbora hrane i pića i kako to utiče na način na koji se mi osjećamo. Želimo da napravimo najbolji izbor za naš organizam.
Postoje lekovite trave i vitamini, homeopatija i Bahovi cvetni preparati. Možda bismo mogli da istražimo i hidrokolonterapiju. Želimo da pronađemo fizičke vežbe koje nam najviše odgovaraju. Vežbe su nešto što jača kosti i čuva naše telo mladim. Pored sporta i plivanja, razmislite o plesu, tai chi, borilačkim sportovima i jogi. Ja volim svoju trambolinu i koristim je svakodnevno. To obogaćuje moje periode relaksacije. Možda ćemo poželeti da istražimo neki oblik rada na telu kao što je rolfing, Heller metoda ili Trager pristup. Masaža, refleksologija stopala, akupunktura ili kiropraktika, sve su korisne i veoma dobre. Također je tu Aleksandar tehnika, bioenergija, reiki i druge tehnike. Ako počnemo sa umom, možemo da istražujemo tehnike vizualizacije, vođene imaginacije, afirmacije. Postoji mnogo psiholoških tehnika, gestalt, hipnoza, ponovno rađanje, psihodrama, prošli životi, regresija, art terapija, pa čak i rad na snovima. Meditacija u bilo kom obliku je divan način da umirite um i dozvolite svom sopstvenom saznanju da izađe na površinu. Ja obično samo sedim zatvorenih očiju i kažem šta je to što bih trebalo da znam. I onda čekam mirno odgovor. Ako odgovor dođe, dobro. Ako se to ne desi, opet dobro. Doći će drugi put. Postoje različite radionice za sve različite ukuse, ali nijedna od njih ne može da obriše sve vaše probleme zauvek. Međutim, one vam mogu pomoći da menjate svoj život ovde i sada. Na duhovnom polju postoji molitva, meditacija i povezano sa vašim višim izvorom. Za mene su praktikovanje opraštanja i bezuslovna ljubav duhovne prakse. Postoji mnogo duhovnih grupa. Pored hrišćanskih crkava postoje i metafizičke crkve. Tu je transcendentalna meditacija i tako dalje. Želim da znate da postoji mnogo avenija koje možete istražiti. Ako jedan način ne deluje na vas, probajte drugi. Sve ove sugestije su se pokazale korisnim. Ne mogu da kažem jednu koja bi bila prava za vas. To je nešto što ćete morati da otkrijete sami. Nijedan metod, niti osoba, niti grupa nemaju sve odgovore za sve. Ni ja nemam sve odgovore za sve. Ja sam samo još jedan stepenik na putu do potpunijeg zdravlja. U beskonačnosti života gde se ja nalazim, sve je savršeno, celo i potpuno. Moj život je uvek nov. Svaki trenutak moga života je nov, svež i bitan. Ja koristim svoje afirmativne misli da stvorim upravo ono što želim. Ovo je novi dan, ja sam nova ja. Razmišljam drugačije, govorim drugačije, ponašam se drugačije. Drugi me drugačije tretiraju. Moj novi svet odraz je mog novog načina razmišljanja. Saditi novo seme je radost i zadovoljstvo, jer znam da će to seme postati moje novo iskustvo. U mom svetu sve je dobro.